Svi znate koje je doba godine. Upravo ono doba godine koje uliva strah u svima nama. Ne, ovo nije nikakav horror kanal, iako imam i taj, ali na ovom kanalu pričamo o filmovima. Dobro jutro, dobar dan, dobro večer. Ovde vaš filmadžija. Bliži se noći veštica ili ti Halloween. Ne znam da li slavite to, ja u svakom slučaju volim to posebno zato što dolazi to strašno neko doba koje uliva svima nama strah u kosti i izlaze mnogo dobrih horora. Međutim, u ovoj epizodi neću pričati o nekom novom hororu, pošto nema ih baš nešto ove godine, ništa strašno, ništa posebno, ali ima jedan, da tako kažem, horror film. Nije baš nešto horor, ali imate neke aspekte horora. Znači, videli ste o kom filmu je reč. Glavna uloga i vodeća je Bautista. Postao je veoma dobar glumac, što i sam kaže, filmovi su mu spasili život. Pošto je bio bankrotirao pre par godina, vratio se nazad u sedlo pomoću ili ti zahvaljujući Marvel filmovima. Međutim, ovaj film mi se mnogo dopao i odmah sam znao u početku o čemu se radi. 4 ljudi susreću devojčicu u šumi i traže njenog tatu. Međutim, ona ima 2 tate, ima 2 tate ili kako da kažem, 2 tate ima, mislim 2, zato što jedan nije ni bitno, to je druga tema. Vodi nas do njih, drži, ne da i tamo vamo nekako provaljuju oni u tu kolibu koja je usred ničega ili ti usred šume. Ljudi su iznajmili kolibu kako bi malo odmorili, došli sebi, jel tako, od svakodnevnog urbanog života. Međutim, neko ih je tu našao. 4 ljudi, 4 osobe su u pitanju. Zašto? Zato što su njih 4 imali tu neku viziju da će doći kraj sveta ukoliko jedno od te dvojice ne umre, to jest ne bude ubijen ili se ne ubije. U svakom slučaju, mnogo dobra priča, jedinstvena priča, ne znam kako to nije prošlo kod publike, meni se mnogo dopao film i odmah sam u početku znao o čemu se radi. 4 osobe, 4 vizije, svaki put kada ova dvojica koji su roditelji ovoj maloj, jednostavno kažu da ne žele da ubiju jednu drugu ili da ne žele jednu drugu da povrede, ne žele da umru, jedna osoba od ovo 4 mora da umre. Mislim, ostalo 3 će ubiti tu 4. osobu, pa će onda ostalo 2 ubiti tu 3. osobu, pa će onda, znate već na šta mislim i na šta ciljam. Mnogo dobra priča i ja sam odmah znao o čemu se radi. Šta vi mislite o čemu se radi? Radi se o 4 jahača apokalipse. Njih 4 su, mislim, te 4 osobe koje provaljuju kolibu su u stvari 4 jahača apokalipse. I to je tako realno i otvoreno. Ne znam, možda zato što ja zanimam se za religiju koliko toliko, pa sam to odmah provalio, ali je jako dobra priča i mnogo mi se sviđa kako je to sve urađeno i taj kraj sveta i o tome šta oni sve pričaju. Ljudi, preporučujem, Knock at the Cabin je stvarno jedan dobar film, jedan odličan film. Pun je, inače, dobrih glumaca i jako dobre glume i sve to tako lepo sažeto u tu neku dobru, jaku priču. Čak šta više, ako se ne varam, ne mogu da se setim, ali mislim da je film rađen po nekoj knjizi. U stvari, to je jedan deo jedne knjige. Ako se ne varam, ne mogu da se setim, ispravite me u komentarima ako grešim, ali mnogo mi se sviđa ono, znači, ili ubite, jedno od vas 2 mora da umre, to ubistvo više se kuva između te dvojice, tog nekog bračnog para, jel? Ako ne umrete, umreće milioni ljudi. Ne, oni nisu verovali u to, prvi put su odbili, naravno, da neko umre od njih ili jednostavno da se pobiju. Bautista pali televizor i pokazuje im da ono što je on rekao da će se desiti ukoliko oni odbiju, se stvarno i desilo. Veliki talas, veliki tsunami, ne znam koliko miliona ljudi je umrlo i šta ti ja znam,
oni su odgovorni za to što se desilo tim ljudima, ne žele da veruju u to. To je snimljeno pre toga ili ti si to gledao jedan dan pre, ovo, ono, nije ni bitno. Međutim, priča postaje veoma ozbiljna i veoma teška kada jedan od ovih 4 jahača apokalipse biva ubijen ispred njih dvojice. Da. Naravno, sumnju diže isto tako tek kasnije jednostavno ta neka priča da je možda taj lik koji je ubijen imao veze sa jednim od ove dvojice, pošto su obojica homoseksualci, on je imao u jednom trenutku svog života kontakt sa jednim od njih dvojici i kao on je došao da naplati dug. Međutim, to nije istina nikako, jer dečko se uopšte ne sjeća njih, iako jest imao kontakt sa jednom od njih dvojice, to se vidi kasnije u filmu. Naravno, ta ideja da se oni poznaju pada kada tek 3. jahač apokalipse biva ubijen. Naravno, sva ta neka ubistva su bila i iznenadna i čudna i mnogo, mnogo komična. Ovo je, čak bih rekao da je i malo psihotrailer. U svakom slučaju film, ljudi, od mene ima od 5 zvezdica 4 dobija definitivno, zato što je priča jako dobra. U jednom trenutku mi je ona devojčica tako išla na žice, čak bi nju žrtvu, ajde daj bacite u đubre, u vatru. Nije ni bitno. Film je top i preporučujem vam, nikako nemojte decu da stavljate ispred ovog filma, odgledajte ga vi, momak, devojka, muž, žena, samci, samica, lavica i tigrovi, velike preporuke što se tiče filma, nećete zažaliti, stvarno. I lako zaboravljiv film, ali posle nekoliko godina moći ćete ga opet gledati, verujte mi. Zaboravio sam da kažem subscribe, like, baci taj koment dole o kom filmu bi trebao da pričam, koji film vas zanima, šta da odgledam, da ne bi vi gubili vreme, da li imate vi neke preporuke za mene, zašto da ne, bacite koment dole, pričat ćemo o tome kad budem to pročitao, jer nekako mi notifikacije, mislim, obaveštenja mi ne stižu na YouTube-u, ne znam zašto, ali u svakom slučaju, da, raširite ovaj kanal, dajte ljudima da se to pročuje, jer znam puno ljudi, puno i mojih prijatelja, čak ja ne znam šta da gledam, brate, tražim film sat vremena, pa što ne odeš na moj kanal, ne pogledaš lepo naslove koji postoje na mom kanalu, što se tiče epizoda, odabereš jednostavno, odgledaš epizodu koja traje 5 do 10 minuta i, brate, nemaš šta se cimaš, pronaći ćeš svoj film.